to, to treba obnavljati svakih mjesec. Sve što ime se da nam obnavljati. Rastorakice mogu vratiti. Krivca, glavno krivca. A vidi, Marko, kaže me zvanči. Kad se ovo završi, nećeš biti da činite to. Ja samo znam, druže, da sve što sam pričala s tom sveta od Anite, kad je ušla, mi je rekla. Znači, posle tri dana, od toga, kao neko, danas kad sam pričala sa Drvetom, rekla sam, i to sam malo pre njemu rekla kad sam pričala sa Drvetom, nemoj da misliš da ja mislim sad kao likujem, dobro je, kao za reality, ne. Nego ispostavi se da je dobro što ste vas dve ušle, brate, jer ja to, ali imam problem. Onda sam mu rekla da smo pričali to štokholmski sindrom. Kome njemu? Zvezdano, imaš ako je lepo i sve me razumeo što sam mu rekla, ja u šoku. Znači, bio i Mikica tu i lepo smo popričali. I sad mu ja prepričao, znaš šta, ja pričamo i da u principu sve ti to meni pričaš zbog mene, samo što je negde i povezano jebi ga reality tu, ovo, ono, pa znaš, da ništa nije to, pošto da ne tripuje, da sad nešto blatiš ili tako nešto, znaš. Samo zbog pa tebe. Pa to ti kažem. Ja mu kažem, to ja pa zveki to što je rekao. Zbog. I ja mu kažem, evo te, sve ima logike, onda kažem da meni nije bio hotel i da to... Ja tek sad shvatam koliko, i sad meni Zvezdan kaže, i upravo je, kaže, ti si navikla na mašinu. To je ono što si ti meni pričala, da ti uvek imaš neki problem. Sad kad nemaš problem, tebi, kaže, to stanje mirovanja, ti budi tu svest i budi to i ti ulaziš u tu paranoju, razmišljaš jer ti pre nisi imala vremena. Tebi je bilo najbitnije samo taj trenutni problem da rešiš. Ali to je bežanje od stvarnosti. To ti je to. Ja sam takla. Ja sam rekla, ja radim, radim, stvaram problem, idi vamo, idi tamo. Znaš ti šta je to? Ja sam zato mene sinoć to dotaklo, zato što je mene lupio šamar realnost i posle te kad sam pričala... Jesi pričala s njim? Da, i Mikica ja. I? Dok li ste došli? Složio se sa Mikicom da ne treba to da se pominje i da... Ono, rekli smo to što si ti rekla da nećeš isto pominjati. I za to... Pa javno kao kod tebe nešto da ono ne može, razumeš? Pa šta, opet je večeras? Viš da je jače od njega. Jače od njega. Šta večeras? Šta mi je sve rekao njega? Da, da, dobro, nego ja govorim kad... Ne možem tu da se sadrži, pogotovo kad je sad ovo tema. Ali opet je na neki način nije koliko je. Tako je moglo biti. Da. Moglo je da bude havare. Moglo da bude havar, ja se tako uznemirim, kao da imam taj... Sam ja ne pričaš da imala anksiozni napad pre ovoga. Ja sam plakala, ženo Božija, danas i kod Drveta, ali ti veruješ to? Što? Pa tako mi došlo, od mene sve to... Ja to, sinoć mi Mikica tu, razumeš, on me, pošto on poznaje neke tu, razumeš, te ljude, i onda... Onda mi malo vaš onako dođe, ne kažem njemu, koliko tek osjećam grižu, koliko tek shvatim koliko ja više nisam u životu mojih prijatelja, koliko god ja zovem da su oni moji drugari, prijatelji. Ko? Ja koliko sam ovde zatrovana s ovim. Naš krivo... Jezivo si zatrovana. Da? Iskreno ti kažem. Te bi uđe u krv, pa šta mi pričaš, pa ja sam tek sad svesna. Meni da je neko to rekao, prošle godine, ti ne znaš koje bi ja svađao, ja bi ušao sad s tobom u raspravu, šta ti meni, šta ti ovo, šta... Ja to nisam htela da prihvatim. Znaš, ja kao ne, ja dođem ovde po pare. Ja tek sad kapiram kad nemam nijedan problem. I pritom, nikad me više nisu sve lično shvatam. Sve nekako drugačije. Baš sam nekako zamor materijala, gotovo. Što ja kažem, nemam više resursa. Gotovo. Znači, Mikice, 5 meseci suva da bude. Abstinencija. Zamisli ja 4 godine. Totalna abstinencija. A jeste! Skroz! Da ti se kunem za to u decu. Pa ja bih poludela. Čekala ga i zajedno, nisam imala bračne posete. I sa Kevom njegovom. Pod ruku. A si trenirala? Jako. Pa to je to. Da, da, inače to baš menja. Kao matora, htjela je da me uteši, znaš, kao jesi trenirao. Pa kao nešto da radiš. Ali nema veze, čovek došao, zaljubio se, kao kakve veze ima. Oh my god, show. Opušta.
Ja sam ovde korak napred, nazad dva, definitivno sad. To mi je stanje svesti. Zajebano to, šaltate te, baš razumaš, šalta, da. Osjećanja, emocije, to lepo si rekla, povređenost, sreća, radost, trenuci, ma ne znam, zajebano. Još ovdje. Ne znaš da li ti je tamo gore napolju ili ovdje. Meni je moj psihijatar rekao da 2 godine treba da se mozgu zabora, da stavi u drugi folder informaciju, pogotovo kad je neka velika bol u pitanju. Tipa, pa onda ide jedan folder, drugi, pa tek onda podsvest. Da. Živa istina, ja 2 godine patila. Ali da kažem ono, baš. Ja ne znam šta bi to trebalo se desi. Da, tako se osjećaš. Ali, i taj će da se pojavi. Veruj, veruj. Tako sam i ja mislila. Čuti tu. Ma, pa ti meni. Samo se drljam ko krmača i boli me ovo. Užas. Ko krmačo kamen. Pa ti to tako lečiš neke svoje frustracije, a u stvari si jedna beba koja hoće da se voli. Pa jeste, pa jeste. A onda se tome, idi ka tome, a ne ka... Šuldigom. Što? A, čekaj da doću po stvari. Ajde. Šuldigom.